That's life. That's life. That's what all the people say. Pretpostavljam, pošto imam ja tu neki još između jedan ovoga, ali je ovaj mnogo stariji nego onaj, vidi se tačno. Ajde da kažem, ovo je pre 1900. Pa izdržao je recimo, to je preišlo sporije neko danas. Svake godine novi model. I možda sam ovaj model. Evo, vidi se ovde, vidite, to je kao možda dosta moderniji, ne skuplja toliko prašine i tako dalje, da ne kažem, ali ja volim ovaj model. Evo, to je ovaj model. Evo, ima tu ovo, isto kao otprilike taj sistem kao i ovde, stavi se to unutra. Taj se ploča i onda, stvari, resimo da ide odavde, novamo, na napolje. To nisam probao. Ovo neću puno da gubim vreme, ovo ću gledati samo da popravim, da radi. Ovo nek stoji tako. Ne bih da gubim vreme za to, jer imam druge ove. Pošto imam ove dosta još, ove. Imam igre dosta, imam i jedan rezervni, a mislim da ovaj, to je original od njega, pošto ide, vidim se ta širina po njemu kako ide, i ovo mi je nekako bolje, tako recimo to, a to otprilike isto, ali model mi je nekako sigurniji. To bi to. E sad, da pokažem šta je to. Ovo je malo, da neki salon i bilo šta, kad neko dođe, da se urađam, vidite, ima tu dugmeta, ovaj, da kad se to zatvori, on stisne, otvori se ovo, otvori se ovo. E sad, to je već raspalo taj isto nešto, jedna vrsta ovog tubusa, od ovoga, i tu se povećava, izlazi napolje, tu izlazi ovo, to je već raspalo, to je isto, hajde da kažem, odformira, napravljeno je tako nešto, stvarno dobro, i imate izlaz za zvučnike, znači može ovako i ovako, i ljudi slušaju. To ću da preskočim, pa ću da krenem odmah na 60. godinu. Imam ja tu isto, što smo i mi nekada kod nas uproizvodili. Ajde, recimo da pokažem samo. Evo, ovde ću da pokažem. Ali električni gramofon. Na struju, normalno. Nema svoje pojačalo unutra. Mislim da nema. Ima izlaz, evo to je izlaz, ovaj din boksa, ide signal i tako dalje, utakne se u radio,
I tu se stave ploče. Sad mislim da taj nije mogao velike ploče, samo one male, i da je mogao sve jedno, to neću ni da pokazujem, ni da radim. E, to je recimo RIZ, Radio Industrija Zagreb, verovatno. E, znači, to je od njih jedan. To nek stoji nasredno, to neću da, mislim, da mene, jedan stvarno neka posebna starina. I to, ali kažem, ajde da kažem, od 40. pa nadalje bilo je ovakvih, ja ću da preskočim nešto malo bolje, još dvije, tri vrste ću da pokažem kako to izgleda i koji kvalitet. Normalno da to ide sve bolje i bolje, brže i brže, tako da danas, da ne kažem, kasnije ću to da objasnim, sasvim drugi modeli, mnogo bolji, kvalitetniji, visoko kvalitetni zvukovi i tako, svako to već zna. Tehnologija, kako je to bilo, nekada je to tako bilo i nema tu više sada da se priča. Bilo je tako, samo to je koštalo, mora, ovo, posebno ovaj, taj mora da je koštalo, to je moglo, samo neki grofovi da kupe ovaj deo. Tako je bilo, koji danas, koji ima novaca, taj može da kupi svašta, oni koji ne imaju, slušaju, tako dalje. Znamo mi kako je to bilo, kad je kod nas došla televizija, u Americi još u 35. je bilo početak televizije, kod nas je došlo, i u Nemačkoj nije došlo. Nemci su posle drugog svjetskog rata tek krenuli, mada su oni pronašli maltene televiziju i to sve, a tako je to. Ali ipak, države koje imaju dobru tehnologiju, dobru tehniku, brzo su napredovali. Ajde, vidimo sada drugo područje, drugu epohu, kako je to bilo. Ovo što se dešava danas tu sa našom omladinom, bilo je, to je uvek bilo. Ali to je malo specifično, sa takom snagom i pogrešnim razmišljanjem, to ne vodi nigde. Sećam se, od mene još 60 godina, mi smo imali jedne od prvih gramofon ulici, dakle, koji smo je novaca, onda je išlo dobro kod mojih mame. I onda pravili su igranke, koji smo imali neku nemačku kuću. To su one kuće koje u jednom redu izdeti iz sobe u sobu, osam soba, tu doći do kraja. I znamo smo se zabavljali, na gramofon puštali pesme i tako. U početku smo imali neki, no, nije bilo novaca. Znam da je tata još bio živ, kad sam kazao, ajde jedan gramofon, tata, ajde, ajde. I šta tata uradi? I kupi ovakav gramofon, ovaj tu. Mislim, možda se vidi. To je ona stari, s onom tubom. Iz 1900. godine, Edison, da ne kažem, u toj bazi, negde tamo, je vlasti i onom iglom, ko za šivenje. I što se navrčalo, i tako dalje. Tata čak i ploče nabavio. Ja, nekako, mi se deca smejao. I onda je tata umro i mamu smo uspeli da okrenemo. I kupila jedan, Češka je imala, bili su dalje od nas. Koliko su bili, mislim, da ne kažem, kupirani ovam onamo, a su imali fabriku gramofona i magnetofona. Suprahon i tako nešto bilo, ja isto to, jel da? Tako da, mogli smo pravimo igranke. I te kasnije sam došao, normalno, brat je bio u Švajcarskoj, i eto, tako da me iznenadi malo, prosto jedan gramofon u to doba,
senzacija. Evo ga tu. To je od Philipsa. To je tako dobro urađeno, takav zvuk imao da to neverovatno. Ja, za štelovanje basova i tako da je šta ima tu sve, levo, desno, puno. A šta je u ovom još bilo? Taj je imao, ja da izvadim ovo. Ovako se odigne. I tu se stavi do ovde, mislim da je mogo 12 ploča, ali malih, da se poređa, ovako. Normalno bilo je da se mete i jedan štift i na njega se ređa, ali tu trebalo da se ubaci neki trougao koji se stisne i što je to. Ali ovo je preciznije i bolje i tu ima neki mehanizam. Ovo kad se stavi tu. Ja, sad upoju unutra. I kad krene to, ja, zakačio je već unutra. I sad ima ovo, koje stoje na tu. Ajde, opet da ga dignem, samo to kažem. Tako. I on drži te ploče od gore. I kad padne jedna ploča, normalno to ima tu start, stop, jel da? I ono krene. I kako krene, on pusti jednu ploču, padne dole. Samo što je palo, ono se raširi i ne pusti ovu drugu. Znači tih 12, kad se završi jedna, ovo ide, ne kaže se, okrej malo tu, ovo ide tu, ide po ploči, ide do ovde. I onda normalno odigne se i vrati se nazad na svoje mesto. Normalno. Ako ima još ploča gore, on to jako kratko ode samo do ovde, padne ploča, oma ide, tak pa sledeća i tako dalje. E sada, šta je ovde? To je od 67. To je najnovije što je bilo, brate Kosovo. 67. možda 68. nije, koliko to? To je maltene 60 godina ovo, maltene. To je nevjerovatno u kakvom kvalitetu je to. Ja kako to gledam. Ovo je priključni kabel, ovo. Te ovde to bilo pravljeno, samo bi ga malo savio ovako, on bi popucao ova plastika. Kod da je, juče su ga napravili, sve. Ali, ova guma ovde, ta specijalna, ima brazde tu, kad se stavi ploča, da ipak stoji ravno, da se navoče, ogreve, to mi fale. Moram da priznam da se to malo, jer ovo dođe preko njega, se natakne, perfektan sistem. S druge strane ima klak, klak, dobijete jednu kutiju. I radilo. To, dolazili su na igranku kod nas, samo Bog da bi vidjeli to. Stavite 10 ploča i više nema ono stano, treba menjati kak i to, vrati, ako uradi jedno, svako bira svoju ploču i ono pada 12 komada, recimo. Ne samo to, to je moglo i velike ploče. Evo, tu je jedna od tih ploča koja je, to je onaj film sa... Fino štelovanje igle ide od 0, 0,25, 0,5, 1,
1,25, 1,5 i tako dalje. Do 3. Znači, jako fino. Znači, maksimalno je 3 grama, minimalno 0, svakako. Ima tu sve, automatika, sve. To je tako. Mislim, ko da ni nema opterećenja ovo. To je stvarno. To, kak je to, ni ne osjeti se. Tu sam odvojio iglu. Ja sam trebao da uzmem mere, da kupim rezervnu, za svaki slučaj, već kad sam tu. Normalno, to moram ako budem išao u Nemačku. Ima tamo radnja gdje se može nabaviti od ove firme. To je poznata firma. Ovo je stvarno dobar gramofon. Ima onda se igla krene i sama se spušta, sama se digne. Sve je tu ugrađeno. I normalno, start taste, može 45, 33, stop i tako dalje. Ni ne treba više tu. Automatika radi apsolutno kompletno, tako da je to to. Bolje mi ni ne treba. Gramofon visokog kvaliteta. Normalno, dijamantska igla, evo tu kad sam odvrnuo šrafove da se vidi to, tačno to, šta je to. Ni ne osjetim kad je dižem. E, to je to. Sve, drugo ni ne treba više. Ima tu sa strane još da se šteluje fino još, težina, opterećenje, ali drugo ni ne treba. Sam automatika radi, kad dođe do kraja, vrati se, spusti se polako dole i to je to. Gramofon visoko kvaliteta. Mislim, ima novih, ali ovaj može još dugo da mi služi, tako da to kod mene služi za samo specijalne ploče i to je to.